Dobrodošli na kanal 39 Tarot. Danas imamo specijalno čitanje za vas. Za vas lično, zato što ako ste otvorili ovaj video, znači da je čitanje za vas. Znači da postoji neka poruka koju treba da čujete. Upravo u trenutku kada ste naišli na ovaj video i odlučili da ga pogledate, nešto vas je privuklo. Da vidimo odmah. Ajkula. Ajkula nam govori da nešto smo potisnuli, nešto ne želimo da priznamo. Pravimo se da je sve u redu, a zapravo u nama duboko kulja neki ili bes ili neko nezadovoljstvo ili neka emocija koju nismo prikazali, ispoljili, koju pokušavamo da sakrijemo od drugih ili od sebe samih. Ovo je potreba da se bude iskren i otvoren, pre svega sa sobom, da priznamo kako se zaista osjećamo i šta smo to potisnuli, jer to što smo potisnuli je destruktivno i može da nas iznutra izjeda i da nas na neki način uništava i da čini da mi budemo i prema drugima loši i da loše utičemo i na ljude u svom životu zato što gajimo u sebi, držimo, potisnuli smo to neko nezadovoljstvo. Hajde da vidimo dalje o čemu se radi. Potreba je da povratimo mir. Imamo potrebu da povratimo neki mir i da se oporavimo od nečega. Moguće da se niste do kraja oporavili od neke situacije, da niste preboleli neki emotivni gubitak ili neku povredu emotivnu, može da bude i neka zdravstvena situacija. Akcenat je na tome da morate da iscelite to što ste potisnuli, znači nije rešenje u tome da se pravite kao da je sve u redu i da govorite ja sam dobro, ja sam super, ta neka toksična lažna pozitivnost nikako vam ne ide u prilog, nego da priznate kako se stvarno osjećate, ako treba i da plačete i da sve svoje emocije te negativne pokažete i da ih prihvatite kako biste mogli zaista da se oporavite. Isto kada je u pitanju zdravstveni problem, neće se rešiti ignorisanjem. Nemojte ignorisati ako osjećate nešto, da nešto nije u redu, nego se pozabavite time jer možete to da iscelite samo ako prihvatite da nešto zaista nije u redu. Isto bez obzira da li je reč o fizičkim ili emotivnim stvarima, moramo da prihvatimo situaciju da bismo mogli da je promenimo. To je prvi korak. I ovdje imamo također taj moment prihvatanja u ovom obešenom Hanged Man. To je apsolutno ta situacija kada jednostavno koliko god da nam nešto ne odgovara, da nam je neprijatno, nelagodno, rešenje je u tome da prihvatimo tu situaciju, da se ne opiremo. Znači da ne potiskujemo i da se ne borimo protiv stvari protiv kojih ne možemo da se izborimo na direktnim nekim sukobom, nego da prihvatimo. Prvi znači korak je prihvatanje kako bismo mogli da rešimo problem i da sagledamo sa neke druge tačke gledišta. Možda ćemo uspeti da vidimo neke stvari koje su nam promakle. Nešto jednostavno mora da se žrtvuje, da li je to vreme ili nešto jednostavno čega moramo se odreknemo, a ovdje apsolutno jedna potreba za odmorom, za mirovanjem. Nemojte da forsirate stvari, nemojte po svaku cenu, ako se ne osjećate dobro, da forsirate i terate sebe da radite stvari koje vam ne prijaju. Bolje napustite tu situaciju ili bolje odustanite i bolje se preusmerite na nešto drugo. Ako ovdje osjećate trenutno neki nemir u toj situaciji u kojoj se nalazite,
nemojte na silu i nemojte po svaku cenu, nemojte da potiskujete i da ignorišete ta osjećanja koje vam govore da je vreme da bukvalno napravite pauzu. Ovde sve govori u prilog tome da je potrebno da se primirite, da treba da sačekate nešto i da se prepustite. Da se prepustite i opustite pre nego što ponovo uspostavite ravnotežu. Prvo da prihvatite činjenice i situaciju i da prihvatite pomoć. Ovdje vidim i taj moment, ako je potrebno da zatražite pomoć stručnog lica, ako je u pitanju zdravlje ili emotivno zdravlje, šta god, nemojte da odbijate pomoć ako vam je potrebna. Ne možete sve sami jednostavno i nije rješenje u potiskivanju. Evo vidim dosta nekih briga, glavobolja oko neke situacije koja vas jednostavno muči. Moguće da je vezano za završetak nekog perioda života, završavate nešto krupno, značajno, nešto se privodi kraju i to vam ne da mira, veoma ste uzbuđeni, uznemireni, može da bude kod nekih i pozitivno uzbuđenje, možda čak niste sigurni da li je uzbuđenje pozitivno ili negativno, da li vam to vaš osjećaj govori da tu nešto nije u redu, da je nešto ispod površine, ne valja, da vam je nešto promaklo, ili je to prosto ona trema zato što sad treba nešto novo da započnete, treba bukvalno da se odvojite od situacije na koju ste navikli koliko god da je bila loša i da krenete u nešto novo i to vas malo više brine i to vam vaš mir narušava. Akcenat je na tome da morate baš da poradite na vraćanju tog svog mira, na ponovnom vraćanju ravnoteže i mira, jer ima tu momenata kod nekih od vas, rekla bih, da su se neke stvari neočekivano promenile i da su se izdešavale neke stvari koje su vas šokirale i koje su bile neprijatne. Tako da je ostao trag toga duboko u vama, iako ste na izgled se oporavili, zapravo ste samo potisnuli. Da vidimo šta je to. Imamo točak sreće, imamo definitivno promenu. Ovdje vi menjate svoju perspektivu, svoju energiju, smirujete se, oporavljate, okrećete se isceljenju, oporavku, izlečenju. Shvatate da je važno da vi budete dobro kako biste bilo šta dalje mogli da radite i ne žurite. Ovo je poruka da se okrenete sebi, svom miru, svom oporavku bilo koje vrste, da date sebi vremena, da procesuirate tu situaciju koja se desila, tu promenu, te neke neočekivane okolnosti, jer jednostavno morate da se suočite sa emocijama i mora da prođe neko vreme. Zapravo, ružno je reći morate, ali rešenje vašeg isceljenja, oporavka i vraćanja vaše snage jeste u tome da prihvatite, da se suočite sa problemom, da ga sagledate smireno i možda iz nekog drugog ugla, da se zapitate zašto se to izdešavalo tako kako se izdešavalo. Jer zvezda nam govori da se stvari dešavaju sa razlogom. Da sve što se desilo sa ovim tornjem, sve neprijatnosti su bile zapravo deo nekog višeg plana, o tome nam govori zvezda. I kako biste mogli da dođete do toga šta je zapravo dobro u tome i da biste mogli da povratite svoj mir, meditirajte malo nad tom idejom.
zapitajte se, a zašto je ovo možda dobro? Zašto je ova situacija možda zapravo bila za mene blagoslov? I to vam je put ka isceljenju i ka prihvatanju promene i ka prihvatanju da su se neke stvari završile. Takođe, dakle, pred vama stoji nešto novo i okrenite se tome. Ovo je neki novi početak koji se vama već nudi, ali možda vi previše stvari imate u glavi da biste shvatili da vam je to nova šansa i ne morate uopšte da žurite. Idite polako, korak po korak, prihvatite, razmislite. Jednostavno, rešenje je u prihvatanju i sagledavanju stvari iz drugačijeg ugla. Da vidimo tu možda nešto detaljnije da li imamo. Neka šteta vam je definitivno bila naneta, osjećate se kao da ste oštećeni na neki način. Da li je to bilo vezano za neku komunikaciju, za neki razgovor, da li nešto nije neki razgovor prošao kako treba, ili je neko jednostavno bio prema vama zao, nešto tog tipa. I ovde vidim i finansije da su u pitanju. Vi se plašite da vam je ugroženo vaše materijalno stanje. Možda ste shvatili da je neko dugo vremena nešto radio vama iza leđa, da vi to niste videli. I to vas jako uznemirilo. Moguće da je bila izdaja nekog prijatelja. Ili vam je prijatelj saopštio neku informaciju, neka bliska osoba, da se nešto loše dešava, da možda iz nekog razloga vam je narušeno finansijsko stanje. Šta bi to moglo da bude? Možda ste otkrili da imate neki gubitak ili neki dug ili nešto tog tipa i nešto jednostavno se završava. Dobijate vest o tome da je kraj nečemu. To je taj toranj. Ili je prekinuto nešto. Za neke može da bude daleko bilo i otkaz, ali neću da kažem daleko bilo, za neki to može da se ispostavi da je najbolja stvar koja im se desila. U svakom slučaju ovde, šta god da vam se trenutno dešava, stvari samo na površini izgledaju tako loše. Zapravo, situacija ima neki viši smisao i ima neku ulogu u vašem životu, ovo što se trenutno dešava, i možda baš da bi vam očistilo put ka tim nekim novim počecima koji će početi na stabilnim osnovama, za razliku od ovih koji su jednostavno propali jer nisu bili na stabilnoj osnovi. Hajde da vidimo još rešenje. Šta je rešenje? Zaokružimo. Rešenje je da se prepustite svim lepim stvarima kojima ste okruženi, da osvestite šta to lepo imate u svom životu. Nije sve izgubljeno, ono najvrednije što imate ne može niko da vam oduzme, to je to vaše neko svetlo duboko u vama, ta neka volja za životom, ta ljubav koju širite, ta ljubav koju dajete drugima. Nakon ovog isceljenja i oporavka od ove situacije vas čeka uživanje u lakoći i u obilju. Ovo će vam možda čak i pomoći da shvatite da je obilje u vama i da sve polazi iznutra, da dolazi sve iznutra. Hajde da vidimo još jednu poruku. Evo, imate jednu baš dobru poruku za ovu situaciju. Iz prošlosti
se izvlači mudrost. Znači, iz prošlih iskustava, iz nekih i negativnih iskustava koje su se desila, možete mnogo toga da naučite. Gledajte na to kao na korisnu lekciju, ali lepota leži u budućnosti, u obećanju budućnosti. Znači, ona prava lepota, evo je Empress, carica, leži upravo u budućnosti vašoj koja sledi nakon ovih lekcija koje ste morali da savladate, da prođete. Prava lepota i pravo obilje vam dolazi u budućnosti i to je ono na što treba da se potpuno usmerite. Imate i ovu kartu koja također govori da vas čeka neko bolje vreme i neke mirnije vode nakon ovog turbulentnog perioda. I ovo je znak za vas i ohrabrenje da se odmorite, da prihvatite situaciju, da prihvatite gubitak ako se desio, koje god da je vrste, i da ovo nije kraj, naprotiv, ovo je početak nečeg novog, boljeg. I da zaokružimo se još jednom porukom Oracle karata. Ovo je nekako krenula sama. Vaša vibracija se podiže, vi ste zapravo čarobnjak, odnosno vi ste čarobnica, vi ste kreator svoje bolje budućnosti. I još jedna predivna poruka, povratite svoju moć, presecite veze koje vas drže sputanim i vezuju za neke prošle neprijatne stvari i oporavite svoju dušu. A to ćete i uraditi po svemu sudeći. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju.